kad ste ustali i kako se snalazite? I kako izdržavate? Kako izdržavate? Pa da vam kažem jedno, nisam ni spavao. Ja sam Nikola Žigić, a vi gledate emisiju Marka Žovaka. Proće jedno 3 nedelje, 3 sedmice, pa će da splasne, ide dole, ali naravno neće biti ono dozvoljeno, nešto će, ove će mere biti popuštene, uvlašene, ali i dalje će biti onaj oprez, znate. Ovo je programirano, znate, iz jednog centra, to trebaju ovi svetski moćnici da vide, da se uozbilje i da ih pritisnu da moraju da završe po strogim sankcijama, jer se igrati sa čovečanstvom i na njihovu onu 0 milijardu da svedu populaciju, to je suludo i zaista mora ta civilizacija da odbrani sama sebe, znate. A to kad kažete da je programirano, možete da nam objasnite malo? A vi znate ko stoji iza toga? Soros, Bill Gates, kompanija, Hillary, šta ja znam, ima i puno. Angela Merkel. Ne verujete, znači da je prirodno nastao virus? Ne, to je proizvedeno, sigurno je proizveden kao biološko oružje za uništenje populacije. Ako neće po nikomu, onda ćemo da pobijemo populaciju. Gde ste to čuli? Pa dobro, ja to kažem, sada to je moje autorstvo. A kako vam se čini šta predsjednik radi, je li to? Pa predsjednik, da vam kažem, preteruje u gaženju ljudskih prava, već je opomenut od evropskih institucija. Ne možete baš da gazite potpuno ljudska prava, znate, jer ima ljudi koji ne može po hleba da dođe. To mora da, onda te službe koje su obećavane da će doći pred vrata, to nije realno, znate, i one ne dolaze. Verujemo Vučiću. Tako je, gospodin. Vučiću verujemo. Tako je. Ja imam 90 godina, moliću. Da nije njega, šta bi mi, penzioneri? Ne može. 90 godina. Ne može, pušta niko ja u polet. Niko ja u polet. 3. U 3. Vi ste prvi. Pa ja sam prvi, ali ja nešto i mnogo ne uživam u tim. Jeste spavali, kako ste? Kako sam spavao? Pa nema tu spavanja, nema ni odmora, ni spavanja, ni ništa. A kako provodite vreme tokom nedelje, znači kad ne izlazite i da li poštujete neizlazak? Pa ja u stvari poštujem sve što je, što kažu, sama država odredila, ali sve to nije ništa. Kakav je to štos da ustajete ko vampir u 3, da bi obišli 3 ili čak i 4 prodavnice. To nije ništa, sve. Šta je za vas sloboda? Šta je za mene sloboda? U mojim godinama nema slobode. Ja sam u ozbiljnim godinama i ne znam sad kako bih ja sad to... Šta mislite koliko će da traje i možete da predvidite? Ovo? Pa ja mislim da ljudima koji se bave time ima mnogo više odgovara da se stalno to ponavlja. Ne da bude mir, ne da bude normalno nešto. Ne. To je. A kome verujete? Kome verujem? Jedino samo meni i moje supruzi. Ni nikom više. Nikom. Proći će i ovo sve. Nije nikakva muka. Ima sve, dao je Bog sve. Radnje pune, ali mora malo da trpimo. Toliko od mene. I ja sam goranac. Sve ima, hvala Bogu. Koliko trpite već?
Pa evo, kad je počelo to, ja nisam izlazio, evo izlazim ovako, ja i žena je kući malo bolesna, ja sam dobar, hvala Bogu, imam 78 godina i tako je. 70, pa vi ste Samo si Bog. mladić. Bog, ništa drugi. Koliko vi imate godina? 90. Hoće da vas puste preko reda? Pa pusti, reče mi ovo dečko. Pustit će me. Svugde me u stanu, mnogo su pažljivi svi, ne mogu da grešim dušu. I penzioneri jedni i drugi puštaju. Da. Isti zakon za sve. Mnogo ovi što dolaze sa strane iz drugih zemalja i to. Misle da su oni odgovorni. Pa ne ovi što dolaze naši radnici, što izgubili posao, pa možda su ljudi zaraženi da i ne znaju. To sam mislila, nisam mislila nešto posebno. Ja verujem predsjedniku, verujem rukovodstvu i poštujem zakon. Ja imam 100 košnica. I? Poslušajte, viša sila. Šta je sad sa tim pčelama i košnicama? Poslušajte, imam telefonske kontakte, pomalo sam. A možete malo da uporedite život pčela u njihovim košnicama sa životom nas ljudi u ovim našim... Slušaj, one su mnogo organizovanije nego mi. Šta one rade, a mi ne radimo? Šta bi mogli da izvučemo? Slušajte, one tačno instinktivno znaju šta treba da rade. Znam, kad svaka pčela, mi i jedinstvene su. Kao organizam je. Zdravi ljudi će se razboleti na psihičkoj bazi. Molim vas, mogu kučići da se šetaju, a ne možemo mi da izađemo 1 ili 2 puta sedmično na pola sata. Zdravi ćemo se porazboljevati na psihičkoj bazi. To stvarno nema smisla, jer to ne traje 2-3 dana, to traje, ovo su 3 sedmice, a ne znam koliko će dugo. Oni to moraju malo da razmotre. Ali mislite da... A vi ste za koju televiziju? Marka Žvaka. Molim? Marka Žvaka, nismo televiziju, mi smo internet. Šta ste rekli? Na internetu, na kompjuteru smo mi. Dobro, eto toliko. A da nam kažete čemu se nadate? U šta verujete? Nemam šta da verujem, slušam njih, sve kako kažu, ne znam koliko treba da budemo poslušni ili treba da se mi dignemo da budemo. Recite nekome za apoteku da nam neku otvore, to nam je najbitnije. Da ovako u ovom vremenu možemo i lekove kupiti. Šta ćemo, moramo biti strpljivi, ne vredi nervirati se. Nisam je pravila sama, nego sam improvizirala, ovo mi je iz aviona. To je maska za oči. Ali kad ne, evo to ozirano što kaže, apoteka, nema gde da kupim. Vežbam u kući malo i tako da. A kome verujete? Nikom. Zbog čega? Pa to je zato što me život tako naučio, da nikom ne verujem. Ova mi je maska bolja, ova je malo komotnija. Ona kupovna je baš opasna. Skida mi uši. Ne, nije tako daleko bilo. Poreć, valjda, nije. Poreć je tu. Ovo je Poreć, da. I ja sam otišao, a što se lokavate... Možete reći. Ima mesa. Može jedno. Joj, super mi je. Spavam, kuvam, spremam. Nešto sam i shvatila da je dobro ovo. Videla sam ko su mi prijatelji. Tek sad se, kako ono kaže, na muci se poznaju junaci. Sad sam tek videla ko mi je pravi prijatelj. Zovu me svaki dan. A oni pravi koji su bili lažni, oni povukli se. I dobro je.
Joj, samo spavam, već me noge otekle, nosim čizme. Pa kako ste onda odlično, nije mi jasno. Pa odlično, samo spavam, peglam krevet po ceo dan. Super. Kako može da bude odlično? Ma odlično mi je. Kuvam na treći dan i super. Prozore perem svaki dan, usisavam svaki dan, a sama u kući. Tražim sebi posla u stvari. Da potraje duže, ja bih volela. A nije se više prvi. Majte, gospođo, molim. Ma kakvi meni Jeste, molim. Pa ja bi se menjala da duže još bude. Pa jeste, duše. Ma Osjećaj da ne možeš da izađeš, ali ne kažem da treba tako, ali ne treba da traje dugo. Neka što treba da traje što kraće. Ne. Pa treba isključiti televizor, da vam kažem. Isključiti pa pustiti vesti da čujete informacije, onome kome verujete, taj kanal pustite i gledajte filmove posle toga. A jeste primetili eventualno da postoji tendencija da su krivi građani, ovi ili oni? Pa kako nisam? Kada ste vi televizija? Mi smo Marka Žvaka. A Marka Žvaka? Pa kako nisam primetila? A ste primetili da postoji odgovornost sistema i društva i vlasti? Pa ne. Samo građani da su krivi? Samo su građani. Poslednja konferencija za štampu je bila malo umerenija. Nisu malo birali građane. Ne možete prvo da nam kažete izađite, nemojte da kupujete zalihe, pa to, hoćete da umrete od gladi, pa niko nije imao gladi, pa sve u našoj državi ima, svega, a onda nam zapretite izolacijom od 24 sata i onaj ko nije napravio zalihe, naravno da će da ide. Za mlade, da sede kući, da budu u kuću kao mi, u Bajbog zatvoreni i ne mrdaj. Šta će nam to? Deda, mlad, skoro 80 banke. To mu je. Ali ne može bez cigara. A to ne. Jebe mu poreklo koje me nauči. A šta čemu se nadate? Ko? Vi? Pa još jedno 20 godina dosta mi. Ja se ne plašim. Šta mi Bog rekao, dokle, dotle. A kako provodite vreme u kući? Kući? Pa nikako. S babu igramo malo, ne ljuti se i tako. Igrate ne ljuti se? Molim? Igrate ne ljuti se čovječe? Da. Ko se ljuti više, baba ili vi? Pa ja ukradem. Pojeni. Prebacim brže. A baba primeti ili ne primeti? Primećuje. I vrati me natrag. Gledate televiziju malo i to? Kako ne? Ja u moju sobu, babu u njenu sobu. Oboje smo penzioneri. A ima svako svoju sobu? Molim? Svako svoju sobu? Pa hvala Bogu. Radio sam i zaradio. A šta baba gleda na televiziji, a šta vi gledate? Ona, ovi parovi jebem, parovi. A vi? Ja, utakmice kad ima, politiku malo. Babica napisala sve šta je treba. Oj, gde ga ja vidim sad? Ako vidiš da pročitaš... A ne, otprilike da nam kažete, da i znate otprilike šta ćete da kupite. Hleba prvo pod broj 1, pa suhomesnato, pa jedno drugo što treba, sve sitno.